dete u 22. nedelji. Ovo je period kada će vaša beba početi da pokazuje jednu od prvih glavnih emotivnih prekretnica u razvoju, strah od stranaca. Može se desiti da se čvrsto priljubi uz vas i čak da se rasplače kada se nađe u prostoriji punoj stranih lica. Reakcija će biti slična i ako neko nepoznat, pa čak i neko iz porodice koga ne viđa svaki dan, poželi da ju uzme. Fizički ona se dosta razvila i sad već može da izdrži izvesnu težinu na nogama. Ako i stavite nešto sitno u vidokrug, na primjer zrno grožđa, ona će na njega prilično radoznalo vratiti pažnju. Vaš život, šoping, sve za kašicu. Razmišljajte da bebi uskoro počnete da uvodite čvrstu hranu. Krenite u šoping i kupite sve što vam je potrebno. Stolica za hranjenje. To što vaša beba još nije počela da sedi nije razlog da joj obezbedite visoku stolicu za hranjenje. Uzmite onu sa više položaja i tacnom kako bi beba jednog dana mogla sama da jede u ograničenom prostoru i kako bi tu veštinu brzo savladala. Pribrzo jelo, kupite plastične kašičice za bebu. Kupite više komada u raznim bojama, bebu će zabavljati stalna promjena kašičica. Nabavite jednu ili dve činije za bebu, neka budu plastične koje mogu lako da se peru, čak i u mašini za sudove ili možda neke koje mogu da se koriste i u mikrotalasnoj pećinici. Portikle. Nečim treba zaštititi bebinu garderobu, bit će vam potrebno desetak portikli. Za početak nabavite pamučne jer se lako peru na visokim temperaturama, mada nisu loše ni plastične sa kojih se lako skida bebi hrana. Blender i sokovnik. Kućni aparat ovog tipa će vam mnogo pomoći i olakšat će vam posao. Za početak je svakako najbolje da sami birate voće i povrće koje ćete davati bebi. No kupovne sokove i kašice ostavite za kasnije kada beba bude starija i kada se uverite da beba nije sklona alergijama. Od neprskane jabuke pomoću sokovnika ćete brzo i lako napraviti savršen sokić za bebin prvi susret sa nemlečnom hranom. Kada beba savlada sve namirnice, dok joj ne izrastu svi zubići, morat ćete da joj pasirate hranu, a zato je savršen mali pomoćnik blender. Čerpica, kao što je dobro da beba ima vlastiti pribor za jelo, tako nije loše i da ima i posuđe u kojem će se pripremati hrana. Naravno, važno je da to bude samo za bebu. Mala šerpa je zgodna i zbog količine koju pripremate, sve dok beba ne počne da jede ono što je cijela porodica, morat ćete posebno da ispremate hranu. Ubrusi, vlažni ili obični, uskoro ćete shvatiti da mi je ovaj artikal prilično neophodan u domaćinstvu. Kada počne da jede, pljucka, da umače rukice u klopu, da se plezi, da se smeje, ubrusi će vam biti spas. Savet za ovu nedelju. Prijatelji i rodbina, bebi sada treba da prilaze sporo i lagano. Iznenadni strah vaše bebe od nepoznatih osoba ne treba da vas brine. Ako se beba rasplače kod nekoga u naručju, vi jednostavno preuzmite i utešite. Kažite prijateljima i rodbini iz okoline da bebi prilaze sporo i lagano. To što je vaša beba sad u tom periodu ne znači da treba da izbegava nova lica. To je samo period prilagođavanja i privikavanja. Beba treba da shvati da postoje ljudi koji nisu mama i tata. Budite pribrani jer vam je potrebno puno strpljenja i razumevanja kako bi što bezbolnije prošli ovu kratku etapu u bebinom životu. Šta pije, šta pije? Maja Kovačević i njenih 11 dece. Family Bit, multivitaminski hit. Family Bit, multivitaminski instant napitak sa prirodnim bojama i prirodnim aromama pomoranđa i limuna. Obogaćen kompleksom 9 vitamina. Zašto je značajan vitamin C? B2 B6 Stvaranje crvenih krvnih zrnaca B1 Da trpe mišiće B9 Za glasti vazu Vitamin E Za kožu, kosu, lakto Vitaminsko osveženje za celu porodicu Family, family Family, bit napitak Spremili, spremili Pa delimo užitak Family, bit Podeli zadovoljstvo